sledeći metar. Vau, više se postavio u obranu i daje izme više rizika. A da, rađe ti pogreši tako da ideš napadat, nego da mi pogrešimo tako da on je pucao balone preko. Da, balone. I onda ti balona se desi problem. Pazi na servisu i uzmi malo rizikom napada. Ajmo, 3-4 sata.